Pirot je minulog vikenda bio gastronomska prestonica Srbije. Sedmi festival sira i kačkavalja među najposećenijim do sada izazvao je ogromno interesovanje posetilaca iz Pirota, ali i drugih gradova, drugih država. Ove godine 20 mlekara i poljoprivrednih gazdinstava predstavilo je svoje proizvode. Posetioci sedmog festivala sira i kačkavalja mogli su da uživaju u više od 100 različitih ukusa. Polako naši kačkavalji, jednostavno ne sirevi kačkavalji pre svega, postaju poznati čak i van Pirota. Već su uhvatili poprično jak koren u prestonici Novom Sadu, ali sad polako kreću i van naše granice. Tako da i u širom Evrope počinju da zauzimaju poprično značajno mesto među njihovim premium sirevima. Ne među običnim, već među premium sirevima. Tako da je to poprično lepa priča za sam grad i za Pirot da opet vratimo onaj naš autohtoni brend, onaj pirotski kačkavalj sa dugim periodom zrenja, sa jakim kvalitetom, sa prirodnim zrenjem, da ga opet stavimo na mesto gde sa zaslugom treba da bude. Već smo drugi put na sajmu sira i posećujemo naravno i peglanu kobasicu. Obavezni smo gosti Pirota. Ovde u ponudi imate dimljene kačkavalje, zrele kačkavalje, kačkavalje sa ukusima i naravno klasične. Koliko ukusa? Pa oko 15 vrsta, tu smo stali, ostavili smo neke koje se traže, neke smo izbacili, ali svakako imamo tu neku kombinaciju koja konstantno ide. Pa manifestacija je fenomenalna, evo svake godine od početka manifestacije imamo poziv i vrlo rado se odazovemo. Inače, Svrljiški belmuž je tradicionalno jelo sa Stare planine. Kod nas u Svrljigu čak postoji manifestacija belmužijada koja je prvog vikenda avgusta meseca i baš je dosta posećena. Ali i ljudi iz vaše kraja baš vole i obožavaju belmuž. Vaš neki lični utisak o pirotskom kačkavalju i siru? Po raznim manifestacijama mi smo zajedno sa Pirotskom školom i uvek budemo štand do štand i kačkavalj je izuzetan i fenomenalan. Prvi put smo trenutno, zadovoljni smo, sve super. Imamo domaće polutvrde sire, sireve dimljene, običan vlaški sir, sir u vinu, sir za grilovanje, takođe imamo i sok od aronije, orah, lešnik, med, sve to kulinarkinja i sarkinja. Sa čime su sve vaši kačkavalji, sirevi, ovi dimljeni? Vidimo ovde i papriku, mirođu, nešto od začina, jer ima rtenskog čaja možda. Eto, to će biti, u planu je, eto, to ste me provalili. Inače, ovde beli luk peršu, naronija, ljuta paprika, blagoljut, orah, brusnica, klasik. Pravimo i sa maslinom i sa susavom, ali trenutno smo ovo izložili. Danas ponovno imamo kravlje proizvode, onda ovče i mešane kravlje i ovče proizvode. Od početka smo manifestacije, kad je bilo u centru na trgu, onda je bilo u Dimitrijskoj dolini, zatim onda je sad drugi put i uvek podržavamo naše proizvode. Mi imamo dobre kupce, redovne i sa strane ljudi probaju tako ocenjuju naš kvalitet i u manifestaciji sve to. I proizvodimo čisto ovče i beli sir. A ovde smo došli samo za degustaciju, ne prodajemo ništa, za da vidimo, ja znamo Piroćanci da znaju šta je sir, da prepoznaju dobar sir, pa da vidimo da li smo na pravom putu, znači da li znamo da pravimo dobar sir ili ne. Za sad sam voduševan, jer svi kažu da je prelep, hoću i vi da degustirate ako hoćete. Niste prvi put, bili ste i prošle godine? Ovo je druga godina koja smo došli ovde i mislim da će postati tradicija da dolazim svake godine. Šta je pokazalo prošlogodišnje vaše iskustvo, vaš dolazak prošle godine? Jednostavno, Piroćanci su nam ukazali na pozitivne i negativne stvari, mi smo to popravili i daje rezultat, znači sad smo sve bolji i bolji. I to sve blagodarenje Pirotske škole koja nam pomože jednostavno da napravimo kvalitet koji je vrhunski, jer se zna da u bivšoj Jugoslaviji da Piroćanci su pravili najljepši sir u bivšoj Jugoslaviji. A uz dobru hranu, nezaobilazna i kvalitetna rakija, vino. Da je ova manifestacija jedna od divnih stvari koje se dešavaju pored sajma peglane kobasice, da je jedna od lepših manifestacija u gradu, zato što su tu, da kažem, ljudi sa svojim gazdinstvima da pokažu šta se pre svega u Pirotu radi, šta sve mi imamo i možda, da kažem, da podignemo to na još nekom većem nivou. Druga stvar je što nam ovde dođu istančeni gosti koji znaju šta hoće, pre svega, a i sama atmosfera je vrhunska. Počev od programa koji se ovde angažuje da bude
i ljudi koji dođu, super je cela priča stvarno. Od naših proizvoda možete videti dunju rakiju, koju tradicionalno mi gajimo na 3,5 hektara i samo se time bavimo. Sad smo, da kažem, u fazi podizanja pčelinjaka na nekih 100-130 košnica i bazirat ćemo se na tome. Za nas, da kažem, male proizvođače, ovo je od izuzetnog značaja i sve ovo što grad organizuje u cilju promocije naših proizvoda nama je jako veliko i obzirom na blizinu susedne Bugarske i goste iz te zemlje i goste iz lokala, mi zaista imamo i veliku priliku za promociju i prodaju i za širenje tržišta u čemu se stalno nadamo. Da li Veljemovka ide u skačkavalj ili sir? Pa kako ne? Prvo, pre svega ide dobro Veljemovka, pa onda krećemo dalje u skačkavalj, sir i mezetluke pirotskog kraja uopšte. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da Pirot danas ima čak 3 zaštićena brenda, čime retko koji grad može da se pohvali, jer svaki od brendova ima svoju manifestaciju. A da su manifestacije veoma posećene, svedoči i podatak da je već sada oboren apsolutni rekord kada je o broju noćenja reč, više od 100.000. Dobrodošli u srpsku prestonicu Kačkavalja, u srpsku prestonicu Ćilima, u srpsku prestonicu Peglane Kobasice, i možda nije pretjerano reći, nadam se će tako i biti, dobrodošli u srpsku prestonicu gastronomskog turizma. Želim da vas obavestim da smo već u septembru ove godine prešli za nas magičnu brojku od 100.000 noćenja na nivou godine. O tome smo nekad sanjali, a to znači da turistička organizacija radi dobro, da promovišemo Pirot kao turističku destinaciju, ali da smo na taj način otvorili jednu novu privrednu granu, dakle ugostiteljstvo, turizam, gastronomija. Ja se naravno zahvaljujem svim izlagačima, imamo ovde izlagače koji su iz oblasti gastronomije i pića, ali i suvenira i rukotvorina, tako da svi mi zajedno činimo da bude Pirot dobro mesto za život. Direktor turističke organizacije Pirot Bratislav Zlatkov ističe da pirotski brendovi zahtevaju duži vremenski proces proizvodnje, zato su odličnog kvaliteta i prepoznatljivi su. Ali su tu sigurno i neki drugi proizvodi poput staroplaninske trpeze, staroplaninsko jagnje, staroplaninski med, pirotska trpeza, pa i oni svi festivali koji su održani u toku godine u selima Krupac, kao što je Jagnjada, kao što je u selu Poljska Ržana, kao što je u selu Dojkinci, tako da i oni na neki način učestvuju u promociji ukupne naše turističke ponude. Mi smo prošle godine, odnosno ove godine na sajmu turizma u februaru i počeli određeni projekat Put sira i uglavnom su to mlekari i manifestacije od Homolja do Svrljiga gde se organizuju manifestacije posvećene ovim proizvodima. Da li je u pitanju belmuž, da li je u pitanju beli sir, da li je u pitanju kačkavalj, i Pirot se eto našao na toj mapi i trudimo se da se međusobno pomažemo, da prikupimo neka nova iskustva da bi se manifestacija širila, a nadam se, kažem, da ćemo dobiti za sledeći sajam Pirotske peglane, da ćemo dobiti i novi sajamski prostor koji je napravljen i koji se gradi upravo za te namene. Ambasador Kube u Srbiji, njegova ekscelencija Rodriguez Fernandez, nije krio oduševljenje izuzetnim ukusom pirotskog sira i kačkavalja, ali i pirotskom rakijom i drugim proizvodima koje je probao ovde, a koje do sada nije imao priliku da okusi. Sí, muchas gracias, me ha gustado mucho. He visto aquí muchas personas de todas las edades. Video sam mnogo ljudi svih životnih dobi, probao sam razne specijalitete, sve je preukusno. Zahvalan sam na prilici da učestvujem u ovom festivalu. Probao sam i nekoliko vrsta rakije, tako da na Nepcu mogu da osetim sve ukuse i primese sira i kačkavalja. Ovde je predivno, i ambijent, muzika, i ljudi. Zaista ste gostoprimljivi, svi u Srbiji, a posebno ovde u Pirotu. Dobio sam puno poklona i sigurno bih da se vratim ovde. Izuzetno je bio posećen i štand mlekarske škole dr. Obren Pejić, čiji su majstori pripremali pirotski đubek, ali i kacokavalo. Drago nam je da smo uspeli da zadržimo onaj međunarodni element ovoga festivala, s obzirom da naš kačkavalj nije samo brend našeg kraja, već isključivi brend cele Srbije i celog Balkana. Naši gosti sa strane ovoga puta dolaze iz Bugarske i Makedonije. Žao nam je što i gosti iz Bugarske, koji su naši prijatelji, naša partnerska škola, nisu mogli doći iz objektivnih razloga.
Kačkavalj je pravi brend, proizvod tradicionalnog i kvaliteta i ukusa. Proces izrade pirotskog kačkavalja se nalazi na listi nematerijalnog kulturnog nasljeđa Srbije. Pirot je visoko pozicioniran na mapi Srbije kada je reč o gastronomiji, turizmu, proizvodima. Festival sira i kačkavalja organizovali su turistička organizacija Pirota sa mlekarskom školom dr. Obren Pejić uz podršku lokalne samouprave Pirota. Na festivalu je nastupio hor i ansambal Doma kulture. Kačkavalj, čilim i peglana kobasica je pirotsko sveto trojstvo i trajeće vekovima.